posle je bilo odlaganje. Mora da im bude jasno da je gotovo, da je kraj. Ima pištolj, preti da će se ubiti. Doneta je odluka da vam se da rok. Ili će policija ući u kuću silom. Za sve žrtve bit ćete odgovorni isključivo vi. Onda bolje počnite odmah. Vojska, van kontrole. Policija, van kontrole.